Dame i gospodo, baš svaki nastup političkih poslušnika dosovskih kandidata Vuka Jeremića i Saše Jankovića u Domu Narodne skupštine predstavlja ili novo saznanje na temu mržnje koju sa sobom ti ljudi nose, koju sebi ne umeju da obuzdaju, ili novu potvrdu za ono što je Srbiji na tu temu odavno poznato i jasno. Ali se uporno trude da svaki put sami sebe nadmaše u primitivnom i prostačkom odnosu prema Domu Narodne skupštine, prema predsednici, gospođi Gojković. Ono što se dogodilo danas predstavlja skandal bez presedana. Danas je gospođa Gojković ispravno reagovala na očigledan pokušaj prevare i falsifikata od strane takozvane opozicije, u stvari sve listom bivšeg režima. Ljudi koji su navikli da funkcionišu samo po principu varanja, falsifikovanja, koji su pokušali da pritiskom na zaposlene u službi pisarnice sebi obezbede dodatni reklamni prostor za raspravu na plenumu, time grubo narušili procedure, pravila, potpuno ponizili Dom Narodne skupštine i onog trenutka kada su uhvaćeni u tom svom nedelu i kada je u svrhu ispravne reakcije ova sednica zakazana na propisan način i u pristojno vreme, osetili su se pogođeni. I kako je u očima tih i takvih ljudi uvek napad bio najbolja odbrana, došli su ovde i besomučno, uličarski i prostački, napali direktno gospođu Gojković, najprizemnijim mogućim uvredama, nečim što ne može da se takmiči ni sa čim što smo čuli do sada. A čuli smo od tih ljudi mnogo puta zaista najteže moguće kvalifikacije, najružnije moguće reči. Šta se dogodilo danas? Očigledno, Srbija će upamtiti dobro. Dakle, podsećam da su uz patetiku kako neko sada krivi njihove nezaštićene i nevine koleginice iz stručne službe, o čemu uopšte danas nije bilo reči, sami brutalno napali ženu. U prvom redu, predstavnik Saše Jankovića ovde u Domu Narodne skupštine, onaj Zoran Živković, čovek je, iako je ovo sada teško ponoviti, ali ja ću to da uradim, da bi to javnost dobro čula i dobro zapamtila. Čovek je uputio sledeće reči na račun predsednice, gospođe Maje Gojković. On je danas rekao, aludirajući upravo na gospođu Gojković, da parlament ima bolesno rukovodstvo. Pa mu je to bilo malo, pa je rekao psihijatrijski bolesno. Pa je još nazvao i primitivnom, rekao da će se on lično suprotstaviti njenom ludilu, njenoj bolesti, da je tu potreban lek, da će onda obezbedi lek, da objasni na što je tačno mislio. Pričao je i o tome da će da uđe u dom Narodne skupštine i u plenarnu salu, da neće odande da izlazi dok se ne postara da mu pravda bude zadovoljena, pa ako treba i fizički će da napadne gospođu Gojković, uz ponovljene optužbe da ona laže i vara, pominjao šibicaranje za koje se verovatno nalazi dovoljno stručnim, u to neću da ulazim. Nazvao je parlament stočnom pijacom, rekao je da ovde odlučuje 120 i nešto volova i kao fantastično finale svog verbalnog dostignuća danas, taj čovek je predsednicu Narodne skupštine, gospođu Maju Gojković, nazvao prostitutkom. Dakle, meni je beskrajno neprijatno što ove užasne stvari ponavljam, ali nek ih zapamti Srbija i nek ih zapamti dobro. Svaki put kada od te samozvane, nazovi elite, budemo slušali o pristojnosti, o lepom ponašanju, o poštovanju žena, o poštovanju institucija, o bilo kakvom dostojanstvu, nek se seti današnjeg dana Jankovićevog Zorana Živkovića i svih ovih reči izrečenih na račun predsednice Narodne skupštine, žene i dame, gospođe Maje Gojković. Nazvati nekoga bolesnim, porediti s volovima, nazvati ženu prostitutkom, pa koliko god se savršeno uklapalo u ono što su političke poruke tog i takvog okruženja, a čuli smo ovih dana da ni njegov šef Janković nije na te pojave i takvo ponašanje imun, i on je najbrutalnije uvredio ženu pre samo nekoliko dana u jednoj televizijskoj emisiji,
Koliko god oni mislili da je to prikladno i logično za ono što planiraju da predstave Srbiji kako bi se preporučili za neki odgovoran posao u ovoj državi. Ovo je ispod ljudskog dostojanstva, ovo je ispod nivoa čoveka koji drži do sebe. Za ovako nešto može da se upotrebi samo jedan ispravan termin. Ovo je potpuno ogoljena mržnja, mržnja koja uopšte ne krije da sa sobom nosi destrukciju i fizičko uništavanje onih prema kojima je okrenuta ta mržnja, samo ako im se ukaže prilika. Ovo je čist i ogoljen fašizam. I pokazalo se mnogo puta da se svako češe tamo gde ga svrbi. Pa upravo taj Zoran Živković, njegova bulumenta i ostali iz tabora dosovskog Janković, kad god prozbore o fašizmu, znajte, govore imajući u vidu sebe i umišljajući sobstvenu sliku. Jer njihov član predsedništva pre nekoliko dana takođe brutalno, fašistički, uvredio sve ljude koji nisu rođeni Beograđani ako mu prljaju grad, ako mu narušavaju higijenu, ako teraju grad da se prilagođava njima, šta je već taj čovek uopšte izustio. To ne može pristojan čovek uopšte da osmisli, a on je to rekao, bez ikakvog ustručavanja. Jer sam Saša Janković pokušava da nepristojnim aluzijama u nekoj kvazi-erotskoj konotaciji komunicira sa ženama u ovoj zemlji. A sam Zoran Živković kaže fašizam se dešava i to nije u redu. Pa na takve stvari misli. I na jednog i na drugog, a onda i na sebe samog. Sebe samog, jer čovek koji može ovoliko da mrzi i ovakve stvari da izgovori na račun drugog ljudskog bića, to je čovek koji verovatno doživljava ispravnim neku moralnu vertikalu kapoa u koncentracionom logoru. To je čovek koji je u stanju i da fizički naudi. Mržnja takvih ljudi nikakvih granica nema. I ako je neko slučajno pomislio da je čista okolnost to što se politička organizacija tog Zorana Živkovića zove Nova stranka, a igrom slučaja preteča iz 30. godina prošlog veka Britanske unije fašista, Ozvalda Mozlija se zvala pa baš Nova stranka, nešto mi se čini nije to tek samo slučajnost. Ima tu mnogo paralele, ima tu mnogo i političke logike, ali svake druge. I to govori pre svega o tim ljudima koji sebi takve stvari dozvoljavaju. Srpska napredna stranka odbacuje ovakve reči, ovakvo ponašanje sa gnušanjem, sa gađenjem. Srpska napredna stranka poziva sve ljude u ovoj zemlji da ovaj čin osude, da ovakvo ponašanje osude. I da svako od nas, počevši prvo od sebe, uradi sve što je moguće, da ovako nešto nikada ne bude tolerisano, da se nikada, ni pod kojim uslovima, ne smatra normalnim i prihvatljivim. Ovo nije odnos ni prema tim kako ih je Živković opisivao domaćim životinjama. Ovo je duboko neljudski. I ovo svi treba da osude. A što se tiče drugih pitanja, koliko su bilo čija prava u Domu Narodne skupštine ugrožena, vidi Srbija jako dobro. I zahvaljujući ovim vašim kamerama i zahvaljujući prenosima koji postoje iz sale za plenarne sednice, iz svake sale gde se bilo koji odbor sastaje, sve vrlo dobro Srbija vidi, jako dobro čuje i jako dobro razume. I svaku njihovu nanetu uvredu i pokušaj fizičkog napada i psovanje majke i nazivanje drugih ljudi stokom, pa kao vrhunac ovo što se dogodilo danas, poređenje predsednice Narodne skupštine sa prostitutkom, jako dobro Srbija ume i da vrednuje, pre svega na izborima. I nek se ne čude ti politički geniji i ta samozvana elita koja sebi ovako elitno ponašanje dozvoljava. Zašto na tim izborima prolaze tako kako prolaze? Na prvim sledećim, kad god bili, neće ih više biti ni u tragovima. Ostaće duboko u ružnoj prošlosti ove zemlje. Ali ni tada, nek budu sigurni, nećemo zaboraviti šta su radili i kako su se ponašali. Nećemo zaboraviti jer je obaveza svakog da pamti ovakve stvari, baš da se nikad ne bi ponovile. Imate li vi pitanje? Hvala vam lepo.